Živim u Novom Sadu, u mirnom i tihom delu Limana 2. Od kuće mogu skoro svuda da stignem peške. Živim sa roditeljima i 4 godine mlađim bratom Danilom. Rano sam naučio da čitam. Sa 3 godine sam znao i ćirilicu i latinicu i tada sam čitao šta god mi padne pod ruku, od novina do enciklopedije. Kao i većina dece, volao sam da se igram sa Lego kockama, a pogotovo sa Mindstorm serijom, koja pored kocke ima motor, senzore, žiroskop i tako dalje, pa sam mogao da napravim robota, dizalice i razne druge mašine koje su uz to mogle i da se programiraju. Bio prilično radoznao, baš dok je bio jako, jako mali, to sa čitanjem je prosto došlo nekako slučajno. Neku slikovnicu smo gledali, šta je ovo slovo, koje je slovo O, mislim, tog se i sećam, smo počeli od slova O i tako išlo jedno za drugim. Čito je sam što god je našo po kući. Da su bile novine, knjige, nije bilo ni važno, sve ga je zanimalo. Tako da vrlo brzo smo i prestali da mu čitamo pred spavanje, što i nije bilo tako loše, jer se sam uspavljivao. Kada sam bio mali, stalno sam zapitkivao brata šta to on radi, šta vežba. Pa mi je odgovarao kako radi matematiku i šta radi. Ništa mi nikad nije bilo jasno i dalje, ali nije bilo važno, ja sam njega i dalje pitao. A igrali smo se tako, izašli bismo napolje pa bismo igrali fudbal, jurili bismo se. Jeste da nije u čemu, nisam, uvek je bio bolji od mene, ali i dalje igrao. Računari su me zanimali od malih nogu. Pošto se roditelji bave informatikom, dozvoljavali su mi da ga koristim od malena i prve igre na računaru su mi bile memorije, to je spajanje parova. Uvek su pričali kako su bili ljubomorni kada sam sa 2-3 godine uspevao mnogo brže od njih da spojim sve parove u igre. Kako su mi svi u porodici tehničko-informatičke struke, od detinjstva smo pričali o tome kako nastaju određene pojave i šta im je uzrok, tako da je interesovanje za fiziku i informatiku bila prirodna posledica. Povremeno smo se tako zajedno kupljali i igrali te igrice, a to oni parovi kartona gde se traže iste sličice. I prosto je bilo zapanjujuće kako malo dete može da upamti tih parova koliko ima, tako da smo supruga i ja hteli da otkrijemo te parove, on je nalazio one koje nismo znali gde su. Od 1. do 6. razreda sam išao u osnovnu školu Jovan Popović. Kako sam već znao da čitam, moja učiteljica mi je u 1. razredu dozvoljavala da donesem svoje knjige i čitam na času srpskog jezika, kako se ne bi dosađivao, a i da joj ne ometam čas. Dimitrije Rdeljan je dečak koji još u 1. razredu osnovne škole pokazivao mnogo veće znanje, interesovanje i talenat od ostalih svojih vršnjaka. Naročito se isticao u matematici. Sa lakoćom je rešavao zadatke na času, pa je sa zadovoljstvom prihvatio izazov rešavanja složenih matematičkih problema. Učestvovao je na različitim matematičkim takmičenjima i uvek osvajao zavidne rezultate. Drago mi je da sam ja, kao njegova učiteljica, učestvovala u usmeravanju njegovih velikih potencijala i da sam deo uspeha ovog talentovanog, perspektivnog dečaka, sada već mladića. Sa pravom možemo reći da osnovna škola Jovan Popović je sinonim za uspešnost, odnosno decenijama je centar za talentovane i darovite u oblasti matematike, fizike, hemije, prirodnih nauka, ali isto tako i društvenih nauka, muzike, umetnosti itd. Mnogi učenici završavaju kod nas 6. razred, međutim, posle 6. razreda prelaze u specijalno odeljenje Zmajovine gimnazije. U 7. razredu sam prešao u matematičko odeljenje pri gimnaziji Jovan Jovanović Zmaj. Nastava nam je dobro organizovana i prilagođena našim interesovanjima, pa mentorska nastava i izuzetni profesori pružuju nam mogućnost da naučimo više nego što bi inače bilo moguće oblasti na koje nas interesuju. Fizici, informatici i matematici. Spremam decu za takmičenje iz fizike i imao sam situaciju, radim zadatak sa njima i pokušavam jednostavno da rešim zadatak na klasičan način kako bi ostali učenici sve razumeli u čemu se radi.
i jednostavno zaglibim, ne mogu doći do rešenja. I onda nastupa Dimitrije, onako malo, ali s onom finom dozom bezobraznosti, kaže, profesore, neće to tako ići. I ja ono dočekam trenutak, rekao, ok, evo ti kreda, plivaj dalje. I za moje zaprepaštenje izvede formulu, dobio rešenje koje verovatno retko koji naš student bi rešio i meni onako uprosti stvar, jer videći sad rešenje mogao sam da objasnim ostalima šta se tu u stvari dešava. Već u osnovnoj školi, u nižim razredima je prepoznat kao izuzetno talentovan učenik, veoma posvećen kada je u pitanju učenje matematike, fizike i informatike. U sve ove tri oblasti ili discipline on postiže izuzetne rezultate, a najznačajniji rezultati su mu upravo u informatici, gde od sedmog razreda na internacionalnim takmičenjima on se svake godine vraća sa medaljama. Mislim da je on sazreo kroz ovu školu, između ostalog i kroz ovu školu. On je naš učenik od sedmog razreda osnovne škole, on je i došao kao talentovan i mislim dosta profesora je prošlo u radu sa njim i uočen je taj talent zaista koji je povezan i sa njegovom visokom motivacijom i jednim velikim trudom i predanošću onome što radi i što voli. Tako da kad se sve te faktori skupe na jedno mesto, onda dobijete rezultat koji on danas ima i koji je postigao. Dobra stvar kod prelaska u gimnaziju je to što svi imamo slične interesovanja. Sadašnji razred je jako mali, ima nas samo 15-oro, ali smo dobar tim. Podržavamo jedni drugi kada je u pitanju uspeh i kada su padali. Dimitrija se poznajemo još od prvog razreda osnovne škole kada smo počeli da idemo zajedno u odeljenje i još od tada pokazao je veliko interesovanje vezano za mnoge prirodne nauke i zajedno pohađamo brojne dodatne nastave, mentorske i pripreme za brojna takmičenja i moram reći da je u tom aspektu Dimitrija jedan izuzetan, da kažem, učenik, takmičar i kao drugi je sjajan, uvek je spreman da pomogne oko bilo čega i da dosta vremena potroši da objasni neke stvari koje nisu jasne vezano za bilo šta. I uvek nađe odgovor na neke stvari oko kojih mi ostali lupamo glavu dugo, dugo vremena. Intenzivnije se družimo od mog sedmog i njegovog šestog razreda, kad smo obojica krenuli da se takmičimo iz informatike, i to u isto vreme baš. I od tada, pa skoro svake godine, osim kad ja jednom nisam imao sreće, smo se takmičili zajedno na svim takmičenjima iz informatike. Volim da se družim s njim zato što zna to što radi, dobar je iz te informatike, ali nikad mu nije teško ni da pomogne meni ili bilo kome drugome kome nešto nije jasno. Imam tu sreću da već dve godine sam profesor mentorske nastave iz informatike ovim mladim momcima. Dimitrije je znači jedan od članova ove naše male grupice. Veoma se ističe još od samog početka po svom izuzetnom talentu, po svojoj izuzetnoj jasnoći razmišljanja. Radi se pretežno strukture podataka i algoritmi i iako je to gradivo pretežno teorijskog karaktera, mi pokušavamo da se osvrnemo na što više na primjenu i tako kroz mnogobrojne zadatke oni vežbaju da to sad implementiraju, da urade sami, ili tako to što su naučili. Na fakultetu, recimo, pošto ja predajem i na prirodno-matematičkom fakultetu, asistent sam tamo, na nekim predmetima, tek na master studijama se radi ovaj nivo gradiva koji oni sad ovde pokušavaju da shvate. Takmičim se još od osnovne škole, u kojoj sam se takmičio iz matematike, iz fizike, iz informatike. Imao sam u srednjoj školi sa matematikom malo prestao, mislim, još uvek idem na takmičenja, ali slabije radim. A iz fizike, već 3 godine u nizu imam prvu nagradu na državnom takmičenju. U prvom i drugom razredu sam bio baš prvo mesto, a sada sam drugi, ali dalje imam prvu nagradu. Iz informatike sam u 7. razredu prvi put bio na nekom međunarodnom takmičenju, na Balkanskoj olimpijadi, koja je te godine bila u Bugarskoj, u Šumenu. Tamo sam dobio 3. nagradu. S
Sljedeće godine sam opet bio na juniorskoj olimpijadi u Rumuniji te godine i dobio drugu nagradu. U drugom razredu sam bio na toj velikoj olimpijadi, na međunarodnoj olimpijadi iz informatike u Australiji, u Brisbaneu. Bilo je odlično, imali smo prilike da upoznamo puno drugih koji se zanimaju za slične stvari kao i mi. I tamo sam dobio treću nagradu. Samo takmičenje definitivno bilo teško. Čemu smo mi kao država godine, ja mislim, ostvarili najveći uspeh od prethodnih dosta godina. Imamo dve srebrne i dve bronzane medalje. S čim smo onako negde u sredini, što bi se reklo, u svetu. Ima naravno onih koji su mnogo bolji od nas, recimo Kina, Rusija i Amerika. Ali smo ipak dosta dobri u poređenju sa većinom država. To je bio jako lep uspeh i svakako da svu podršku koju možemo da pružimo ćemo dati i tako smo se i trudili da bude. Ima jedno, nažalost, bojim se da više ne možemo da mu pomažemo. Naravno, samo u nekim segmentima koje se odnose na ta takmičenja, jer ne samo on, nego sva ta deca koja su u tom takmičenju imaju dosta ozbiljne zadatke i probleme koje moraju brzo da rešavaju i treba im dosta i šire znanje, ne samo iz algoritama koje koriste, nego iz matematike, prosto da budu vrlo bistri i brzi u tome i dobro uvežbani da bi u kratkom vremenu to uradili. Ja sam u nekom osmom razredu završila bilo kakvu priču o programiranju sa njim, tako da nemam više, samo znam šta je uradio, šta su bili zadaci, a kako će neki problem rešiti, da davno me je prevazišao. Meni je često komentarisao svoje rezultate i šta je uradio na takmičenju i zbog nekog serijala takmičenja koje je već prošao, stiče iskustvo i to je jako važno da može da proceni šta zna i koliko zna, da u tom nekom konačnom vremenu koje je tamo potrebno za rešavanje uradi koliko bi mogao da postigne. Slobodno vreme, pored druženja sa drugom i igranja društvenih igara, provodim služajući muziku ili čitajući najviše fantastiku. Trenutno mi je naučna fantastika najinteresantnija. Ima gomilu svoje knjige, ja mislim da je više pročitao knjiga nego što sam ja za sve svoje godine. On je verovatno do svoje 15. pročitao daleko više od mene. Nekad zajedno mahom, kad je zimnica, onda mi pomaže, a većina kuvara nam je na engleskom, odnosno američki su, nisu što su na engleskom, nego su oni američki, tako da imaju američke mere i da ne bi ja morala stalno nešto konvertujemo, već zna sve na pamet, tako da mi uredno sve izračuna šta mi čega treba u našim normalnim jedinicama, ili ako mi treba nešto što neću praviti punu meru, nego jednom smo pravili 5/9 nečega iz ne sećam se ni razlog. To nam je zabava, jesenja, zimnica i posle pravljanje etiketa koje lepo stavimo na naše teglice. Oblasti koje me zanimaju i koje bih volio da istražujem su informatika i fizika. Moja poruka mladima je, nemojte čekati da vam neko ponudi nešto zanimljivo, pronađite sami.